Građani Srbije se drže u lažnoj dilemi, Evropska unija ili katastrofa. Srbija plaća najveću moguću cenu evropske iluzije njenog režima. Samo u mašti režima postoji Evropa kao zajednica ravnopravnih država i ravnopravnih naroda. Videli smo da ni jedna zemlja istočne Evrope nakon ulaska u Evropsku uniju nije postala evropska i zapadna evropska. Naprotiv, ovakva Evropa, ovakva Evropska unija kakvu danas imamo, nikome nije potrebna, Srbije još manje.